Dobroveče još jednom svima. Večerašnji naš, da kažem, gost predavač je Goran Stanojević, koga smo za trenutak izgubili. Gorane, da li se čujemo? Verovatno je internet nešto zakazao. Ali dok se on ponovo ne priključi, njegova tema je njegov način pčelarenja sa osvrtom na izuzimanje svih pčelinjih proizvoda, a posebno pčelinjeg otrova. I što je najvažnije, što sam ga ja i zamolio, godinama unazad se priča o prikupljanju pčelinjeg otrova, ali naš zakonodavac nije to još dobro regulisao. Pa čućemo sada od Gorana iz prve ruke, evo ponovo se priključuje, čućemo od njega iz prve ruke šta se tu novo pojavilo, jer on je napravio jednu interesantnu spravicu s kojom možemo skupljati pčelinji otrov. Ali džaba ako ga skupljamo, ako nemamo kome da ga prodamo. Zbog do sadašnje politike, odnosno nemogućnosti da se adekvatno plasira, odnosno u legalnim tokovima, to je bio razlog što je i cena bila jako niska. Jer se faktički moralo švercovati. Nadam se da tako više neće biti i da će, a samim tim kad bude i cena skočila i interesovanje za prikupljanje pčelinjeg otrova će biti veće. Čekamo još Gorana, on se za trenutak izgubio, sam vidio da on ponovo traži zahtev za ulaz, ja sam mu to dozvolio, ali nažalost još ga ne vidim. Peco, ako možeš da ga pozove, evo ga, ponovo pokušava, verovatno nešto sa internetom kod njega nije u redu. Dok se Gorane priključi, evo ga. Gorane, da li se čujemo? Prezentaciju ti vidim, ali te ne čujem. Dok se Goran ne priključi skroz, znači Gorane, samo te ne čujem. Vidim prezentaciju, ali te ne čujem. Molit ću sve ostale koje prate ovo predavanje da isključe svoje mikrofone da ne bi remetili predavanje. Još uvek, Gorane, nemam zvuk. Gorane, izvoli sa svojom prezentacijom. Ja se izvinjavam svim prisutnim osobama koje su ovde večeras i prosto mi je žao što je došlo do ovih problema, ali drago mi je da smo uspeli i da ih rešimo. Za početak ja bih se samo predstavio ko me ne poznaje. Ja sam Goran Stanojević iz Smederevske Palanke, bavim se pčelarstvom preko 20 godina. Između ostalog, znači, shvatio sam na samom početku svog pčelarenja da jednostavno pčelarenje nije samo pčelarenje na med, nego prosto treba uzimati i druge stvari iz košnice, tako da sam se odlučio na baš ovaj vid pčelarenja gde uzimamo bukvalno sve iz košnice. Inače radim u srednjoj elektrotehničkoj školi, radim kao nastavnik praktične nastave i pčelarim sa oko 120 košnica. Nekad malo više, nekad malo manje. Od
čelnih proizvoda, ono što je najbitnije, uzimamo naravno med, propolis, polen, pergu, pčelinji otrov, matični mleč, bukvalno sve što je moguće uzeti. Između ostalog, i pre 4 godine, 2017. smo otvorili prvu apikomoru u Srbiji i tako da kažem, i ponosni smo na njen rad i na sve ono što se dešava sa njom. Imali smo goste kao sa ove slike, to su studenti iz Holandije koji su došli kod nas upravo da vide naš način rada sa apikomorom. Ovo je moj pčelinjak i odmah da vam kažem, nemojte da mi zamerate, jeste tu previše košnica na jednom mestu, ali ono što nisam rekao, selići sam pčelar, selim na bukvalno sve paše koje imamo kod nas, nažalost sad je smanjena varijanta, ograničili smo na Srbiju, tako da ne mogu na kesen, to mi je jedina nepreželjena paša na koju još uvijek nikad nisam selio pčele, ali selimo, počeo od uljene repice do, preko prvog bagrema, drugog bagrema, kasnije lipe, suncokreta, bagremca, znači bukvalno pokušavamo da iskoristimo sve paše, tako da ova gužva na pčelinjaku i nije takva, to je tako samo na stacionaru, u principu u avgustu mesecu kad se vratimo sa svih paša. Od proizvoda koje mi imamo, znači kao i većina pčelara, tu je med sa kandiranim voćem, razne mešavine sa medom, polenom, propolisom i matičnom mleči, medovača i medovina, odnosno vino i rakija od meda, razne znači mešavine za imunitet, znači koje su sa raznim semenima, više vrsta meda, znači počeo od bagrema preko uljene repice, suncokreta, lipe i tako dalje. Propolis, naravno u svim mogućim oblicima, također pravimo propolis kapsule. Propolis kapsule koje su izuzetno zahvalne iz razloga što dosta ljudi se, kako bih rekao, žale, mnogo jak propolis, teško im je da ga konzumiraju i sve, onda bismo izbjegli taj neki vid konzumacije, znači sa alkoholom, napravili smo propolis kapsulu. Također pravimo i sapune na bazi meda, na starinski način sa kusičnom sodom, tako, naravno. Tu su i sveće koje također radimo od voska, a najviše smo ponosni upravo na ove dve naše kreme, Apis Alus i Apis Figur, to su kreme sa pčelinjim otrovom. Da bismo išli kupcima i da bismo mogli da im dolijamo, kako bismo mi to pčelari rekli, prosto smo došli od toga da jednostavno moramo da idemo napred sa našim proizvodima i onda smo napravili kremasti med. Kremasti med, znate svi kako se radi i kako se pravi i njegovu namenu sa dodatkom, znači vanile i sa dodatkom čokolade dobili smo kremasti med koji liči bukvalno na euro krem. Svakako je mnogo lekovitiji i mnogo zdraviji nego sam euro krem. Također smo počeli da pravimo i med sa liofiliziranim voćem. U ponudi imamo i malinu koja je ovde na slici, imamo i jagodu i bananu i bukvalno svo voće koje može da se nađe naravno kod nas na našem tržištu. Također proizvodimo i vino od meda i rakiju od meda. Znači to nije ono rakija sa dodatkom meda i vino sa dodatkom meda, nego bukvalno med prepečemo kad je rakija u pitanju, a kad je vino u pitanju, znači krene fermentacija sa kvascima i proizvodimo naš proizvod. Ovo nam je isto novi proizvod, koje prvo se zove skočko, pa smo prešli se zove napnikur, to je prirodni afrodizijak na bazi meda.
Sad, pre nego što počnem sa ovim, ovo sam hteo da vam predstavim, samo eto čisto da biste znali da pčelarstvo stvarno je, u principu, pogotovo u ovakvim vremenima, mnogo teško ići samo na med. Znači jednostavno moramo da uzimamo i druge proizvode iz košnice koji su nam tu, što se kaže na izvolite, samo mi trebamo da budemo ti koji trebamo da uzmemo te proizvode. Tako da mi smo se potrudili da sve uzmemo iz košnice, bukvalno sve, ono koliko znamo i koliko možemo, što svakako savjetujemo i svima vama i svim pčelarima da prosto da biste nešto prodavali morate imati široku lepezu proizvoda da biste pre svega i kupce privukli da dođu kod vas da kupe i da budu na vašoj tezgi. A sad, ajde kažemo, onaj glavni deo je prikupljanje pčelinjeg otrova i jednostavno da se podsjetimo samo nekih osnovnih stvari, ono što pretpostavljam da 99,9% pčelara zna, a to je, ajde počet ćemo žalčanog aparata. Žalčani aparat, svi znate da žal kod pčele jednostavno izgleda kao, kako bih vam rekao, kao udica za pecanje, znači nazubljena jedna iglica, znači kad bi pčela ubola, kad ubode čoveka ili kad ubode bilo koju životinju, ona ima zube. Znači ona može da ubode, a kad hoće da izvuče žalku, te kao, da kažem, konusne iglice koje stoje na samoj žalci, bukvalno ne dozvoljavaju da ona izvuče. I onda prosto žalka ostaje, a sa žalkom je povezan i ceo crevni trakt i prosto tad dolazi do umiranja pčela. A kako sam apitoksin izgleda, to je gusta tečnost karakterističnog mirisa. Pčeli ga koriste samo odbrani. Znači, to je ono što je njihovo glavno svojstvo samog apitoksina. Sam pčelinji otrov je jači od zmijskog otrova za čak nekih 30%, ali ne od svih zmija, nego od određenog procenta, od određene vrste zapravo zmija. A zmijski otrov je ekvivalentno jednak 350 ubuda pčela. Znači, prosto sam pčelinji otrov je, što se kaže, mnogo jak sam po sebi. Svi znamo, ovo je, ajde kažemo, nauka dokazala da je smrtonosna doza između 300 i 400 ubuda, ali ono što opet svi znamo, to je da to je individualna stvar. Znači, nekom je dovoljno jedan ubod, nekom dva, a nekom i 400 u principu neće ne uditi ne znam koliko šta. Tako da svakako trebamo voditi računa i izbjegavati same pčelinje ubode kad god smo u mogućnosti. A prilikom uboda, 90% pčelinjeg uboda, pčelinjeg otrova, izvinjavam se oslobodi u prvih 15 sekundi. Tako da ako nismo u prvih tih 15 sekundi izvadili žalku, u principu ne moramo da se trudimo da je posle toga vadimo. Jer tih 10% koje je ostalo u žalčanom aparatu, zapravo kod nas na ruci ili gde nas je već pčela ubola, će da se lučiti narednih 10 minuta. Da bismo to izbjegli, prvo i osnovna stvar je da prosto izvadimo žalku. Kako žalku vadimo? Takođe sam siguran da skoro svi znamo, znači nikako ne vadimo sa dva prsta i čupamo, nego bukvalno sa noktom zagrebemo ili sa pčelarskim nožem ili kako god već, samo da je sklonimo zapravo sa sebe. Jer prilikom pritiskanja, ako bismo je stiskanjem izvukli, mi bismo ulučili sav pčelinji otrov upravo u naše telo i onda ne bismo, onda bismo dobili kontraefekt. Ja pre svega moram da vam se izvinim svima zbog male prisutne treme. U principu nemam tremu ni na predavanjima kao ni na poslu, ali ovo mi je prvi put na ovakav način držim predavanje, pa eto malo da kažem imam i tremu. Izvinjavam se još jedan put zbog toga. Ajde da se vratimo sad na pčelinji otrov, odnosno na apitoksin. Prva saznanja, znači imamo još od 400 godina pre nove ere, to je još Hipokrat je pronašao lekovitost samog pčelinjeg otrova i dokazao neka njegova lekovitost svojstva. A najveća primjena samog apitoksina je u apiterapiji i u alergologiji.
Najbolje rezultate sam pčelinji otrov je pokazao kod regulisanja nervnog sistema i ima, kako bih rekao, prirodno jačanje imuniteta. To sad svi pčelari, ako bi se zapitali, jednostavno bi došli do istog zaključka da mi ne računam period sad ovaj sa koronom, prosto on je nepredvidiv, ali ako gledamo neki vremenski period pre korone, primetili smo da bar ja i većina pčelara koje znam, nikad nismo bolesni, nikad nemamo neke, ajde kažem, velike probleme zdravstvene, nego kad nam dođe zima, kad smo najmanji na pčelinici. Tako da ja polazim od sebe, kad nam krene sezona, znači sledeći sam pčelar, dešava se da spavam dnevno i po 3 do 4 sata dnevno, nekad i manje, nekad i ne spavam, i preko dana naravno radim i primetio sam da skoro pa nikad nisam bolestan u tom nekom letnjem periodu. A kad se dešava da se razbolim, pa dešava se baš upravo sad, kad najmanje posle imamo na pčelinici. Kad najmanje posećamo pčelinje, zapravo kad najmanje primamo same pčelinje ugode. To je neko moje čisto zapaženje koje sam primetio, a verujem da je tako i kod vas. A gde je to sve delotvoran pčelinji otrov? Pa je naučno dokazano da najbolji rezultat ima kod revanoskih oboljenja. To možete sami da zaključite, s obzirom da znate da je veoma nizak procenat, zapravo ne postoji pčelar koji ima bilo kakve revanoske probleme. A takođe ima odlične rezultate kod upale zglobova, znači ublažuje bol, migrena je isto jedna od bolesti koja je baš prisutna, ima je prilično kod nas, dešava se, a upravo se rešava i sa samim pčelinjim ugodima, zapravo sa pčelinjim otrovom. Ima odlične rezultate kod multiple skleroze, gde zvanična medicina još uvek nema neke, ajde kažemo, bolje rešenje. A po nekim najnovim istraživanjima čak i AIDS, odnosno SIDU može da leči. Zapravo daje isto odlične rezultate kod njega. Ali, svi mi pčelari smo pre svega jako humani i hoćemo svakom da pomognemo, ali postoji jedna stvar o kojoj moramo strašno voditi računa, da nikad ne smemo da na svoju ruku lečimo nekog bez prisustva lekara ili apiterapeuta koji je u stalnom kontaktu sa lekarom. Iz kog razloga? Mi smo svi toliko humani da hoćemo svakom da pomognemo, ali nekad iz te naše velike ljubavi i velike potrebe da nekom pomognemo, možemo nekom i da naudimo. Znači, pre svega, pogotovo kad je u pitanju lečenja apiterapijom ili bilo kakva veza sa ugodima pčelinjim, treba obratiti pažnju da osobu na kojoj hoćemo da primenimo neko naše znanje ili eksperiment, da ga tako nazovem, prosto moramo da natjeramo da radi alergotest. Znači, to je ono osnovno da znamo, da budemo potpuno sigurni da osoba nije alergična na pčelinji ugod. Pa tek onda možemo da krenemo sa bilo čim što ima veze sa bilo kakvim lečenjem kad je apiterapija u pitanju. Sad ću vam reći, Novi Zeland, svi znate i da tamo je Manuka Med, glavni med, zapravo napravili su brend tog Manuka Meda i otišli su toliko daleko da bukvalno cena tog meda košta i do 100 eura po kilogramu. I kao što znate, Novak Đoković, naš najbolji teniser, samo taj med jede, ali oni nisu bili zadovoljni time, pa su onda i napravili Manuki Med sa pčelinjim otrovom, kao što možete da vidite na ovom slajdu. Tako da, gde se još primenjuje pčelinji otrov? Naravno, u kozmetici, jako je poznat kao dobre kreme, kao anti-rid kreme, tako da prosto kad je pre, slagaćemo sad, ali otprilike pre 5 godina, kad je Kate Middleton, ova engleska kraljica, rekla da koristi kremu sa pčelinjim otrovom koja je koštala tad 155 funti, bukvalno su sutradan, u jednoj prodavnici, taj podatak imam,
gde su se prodavale te kreme, prodao to svih 7000 krema koliko su imali na lageru. Tako da reklama u principu je ono što je možda i najbitnije, da kažem, u samom plasmanu. Stik za usta ili ti labelo, to vam je isto, kako bih rekao, prirodni botoks, aj tako ćemo ga nazvati, kad devojke, mlade devojke koje žele da budu poput ovih starlete ili ne znam ja kako da ih nazovem drugačije, hoće da imaju ona napumpana usta, ali to ne bude, da ne bude veštačkim putem, znači bukvalno za jedno večer se pravi taj lip za usta, odnosno stik. Evo da se ne bih složio ni sa kim, pošto i sam proizvodim sapune, znači sapun sa pčelinjim otrovom na tradicionalni način, mislim da je klasična prevara iz prostog razloga što znam da kaustična soda uništava sva lekovita dejstva pčelinjim otrova. Zapravo sve uništava one bitne i bakterije koje postoje. Tako da mislim da je ovo prevara samo, to kako bih to drugačije nazvao, pomodarstvo. Kao što nam je pre, recimo, 30-ta godina rečeno da zejtin nije dobar, da zapravo svinjska mast nije dobra, treba koristiti zejtin, pa onda smo se vratili opet na svinjsku mast ili kako god već to da nazovem, isto tako sad ovde pokušavaju da nas vrate na domaće proizvode, a ovaj domaći proizvod, domaći sapun sa pčelinjim otrovom, mislim da je klasična prevara. E sad, da se ja ne bih razlikovao od Novozelanđana i prosto od nekih stvari. Naravno, sam sam napravio med sa pčelinjim otrovom, kao što sam sam napravio labelo, odnosno stik za usta, koji takođe ima lekovite dejstvo. A kažem, najponosniji sam što se tiče naše proizvodnje i tih, da kažem, nus proizvoda od pčelarstva je upravo su ove dve kreme, Apisalus i Apifigura. Znači, dve kreme sa pčelinjim otrovom, jedna je protiv svih vrsta reumatskih obolenja, a druga je krema antirid za žene, što svakako ima i drugu primenu. Znači, odlično se pokazala kod mladalačkih akni, znači, rešava bubuljice na licu bez nekih velikih problema. E sad, da se vratimo na onu temu zapravo zbog koje sam i pozvan da držim ovo predavanje. To su sakupljači pčelinjeg otrova i način sakupljanja pčelinjeg otrova. Ja bih vam rekao pre svega da postoje dve vrste skupljača, a to su spoljašnji i unutrašnji. Znači, da bih mogao da budem predavač sposa kao što jesam i da pričam o tome već, Boga mi, punih 7 godina, a možda i osam, nisam siguran, morao sam da probam jedni i drugi da bih znao u video sve mane, odnosno prednosti, to jest nedostatke nekih od sakupljača. Tako da, postoje, opet ponovit ću, spoljašnji i unutrašnji skupljači. Spoljašnji skupljači su skupljači koji su se pokazali po meni najbolje, iz prostog razloga što se mnogo brzo postavljaju, mnogo brže se postavljaju nego unutrašnji i imaju mnogo širu primjenu i mnogo manje gubitke ili ti nedostatke. Dok unutrašnji skupljači imaju prednost isključivo u ranim prolećnim danima, ako idemo na količinu samog pčelinjeg otrova, iz prostog razloga, ako pričamo o LR košnici i kad im je plodište gore, znači još nismo izrotirali košnicu, i kad mi gore postavimo sakupljač, prosto tad imamo tu neku prednost, bit će možda za nijansu više pčelinjeg otrova nego što bismo ga imali na ovakav način kao što vidite sad na slici, kad su spoljni skupljači u pitanju. Ali, kažem, to je samo neki period, kratak period u aprilu mesecu kad mi postavljamo sakupljače, tako da mislim da je ovaj način u principu nije toliko dobar, ne kažem da je loš, ali kad bismo mi imali ploče da postavimo na svaku košnicu, pa onda s vremena na vreme da
da sklanjamo, da čistimo i da bude non stop u koši, to je bilo ok. Ali s obzirom da ja koji proizvodim skupljače pčelinjeg otrova, radim sa 10 ploča, znači ja nisam u mogućnosti, jer je mnogo skupa same izgradnje istih, prosto mislim da je to bespotrebno. Nedostatak unutrašnjih skupljača, pored toga što je, kad je najbolje koristiti, je i taj što prosto vi morate podignuti zbeg i onda ti kablovi od zbega da naprave neku distanciju. Kad je bespašni period i kad je društvo slabije, a vi skupljate pčelinje otrov, postoji mogućnost grabeži, što svakako nije dobra da se desi na pčelinjiku. A od čega se sastoji skupljač pčelinjeg otrova? Sastoji se od kolektorskih ploča, kao što vidite ovde na slici, i ove elektronske upravičke jedinice. Kolektorska ploča. To je znači okvir koji na sebi ima posrebljene žice. Zašto posrebljene žice? Iz prostog razloga, zato što je srebro antiseptik. Zapravo to znači da ne prenosi zarazu. Znate kako, kad odete u crkvu da sečete kolač ili kad je, ajde kažemo, neki praznik, prosto svi popovi isto kašicom srebrnom daju da pijemo vodu ili šta već rade, a niko se nikad nije razbolio. Znači, opet pričam za period pre korona, znači korona je nešto sasvim drugo, pa nas je malo poremetilo. Upravo iz tog razloga što je srebro antiseptik, znači ne prenosi zarazu. To je bila prva zvezda vodilja, aj tako da je nazovem, koja je mene naterala kad sam pravio skupljač, nešto treba obratiti pažnju. Druga stvar, debljina same ploče je 15 mm. Ako pođemo od pretpostavke da je regulator leta debelo 20 mm, razlika između 20 i 15 je 5 mm, što je sasvim dovoljno da pčele nesmetano ulaze i izlaze iz košnice. Ovdje vidite na slici kako to izgleda. A sama upravljačka jedinica deluje ovako jako jednostavno na slici kad je vidite. Ona radi na baterije i ona je bukvalno kao mali, ima u sebi mali procesor, kao mali kompjuter. Iako ona radi na 3 baterije, zapravo na 4,5 volta, njena izlazna struja je mnogo veća. Tako da je ona, opremljena sa svetlosnim indikatorom, sa dve vrste, zapravo tri vrste svetlosnih indikatora, to je da kad je baterija pri kraju, tad se pali sijalica koja vam daje znak. Imate sijalicu kad zapravo led diodu koja vam signalizira kad je došlo do nekog kratkog spoja. Do kratkog spoja ne može doći ako vam upadne neki metalni deo ili ne napravite sami neki problem da vučete konektor pa da eventualno za kabli, pa da se oblemi žice, pa da jednostavno dođe do problema. I treća sijalica, odnosno treća dioda, služi da vam pokazuje kad prolazi struja kroz ploče i kad ona ne prolazi, kad je pauza. I zapravo ona ne sveti, nego ona trepuće, tako da što su brži trepte, i to je znak da više pčela ima na ploči. Ovako izgleda iznutra. Ja sam ovo nekad pričao i kako radi sama elektronika i prosto nikad nisam krio. Smatram da treba svi pčelari da znaju, ali kad sam se uverio i kad sam video koliko su, ajde kažem, ljudi i bezobrazni i kvarni, onda sam prestao, iz kog razloga, zato što su me kopirali i pokušavali su mnogo njih da naprave same skupljače i da urade sve, pa čak taj bezobrazluk je toliko išao da su pokušavali da prijave kao inovaciju na sajmu, i toliko mi je uvredilo, mislim, prosto me uvredilo, i onda sam prestao da
pričam te neke prave podatke, nego sam pisao od do, upravo iz tog razloga što prosto moj istraživački duh koji je trajao 7 godina dok nisam došao do pravih parametra, znači od ovog trenutka, otprilike pre 15-16 godina kad sam krenuo o tome, prosto ne želim da tek tako bacim u eter i da svako može da koristi, tako i da se predstavlja sa nečim svojim, a zapravo je samo prekopirao. I najbitnija stvar je da prosto samo rastojanje između žica mora biti adekvatno i rastojanje između samo istih žica i stakla isto također mora biti adekvatno. Znači prosto mora da se vodi računa o tome. A kad je idealno vreme za sakupljanje pčelinjeg otrova? Pa idealno vreme je kad nam, ako pričamo o količini pčelinjeg otrova, kad su pčelinje zajednice dovoljno jake. To je zapravo, ako pričamo o LR košnici, kad ima 8-9 ramova zatvorenog legla, znači da kipi, što se kaže u drugom nastavku, i kad je DB košnica u pitanju, kad je to nekih 7-8 ramova zatvorenog legla. Zašto tad? Pa tad imamo tu neku količinu otrova koja tad ćemo imati neku odgovarajuću količinu otrova. Sve pre toga prosto nije to. Mislim, imat ćemo otrova, imat ćemo druge benefite, o kojima ćemo pričati, ali nećemo imati tu neku dobru količinu samog otrova. A idealno vreme za sakupljanje pčelinjeg otrova, po mojoj praksi, koja je, kažem, prilično duga, već punih 8 godina, je od, ajde reći, kad se ide na sam otrov, od druge polovine aprila do druge polovine avgusta. Tad je taj neki idealan period. A vreme koje mi skupljamo pčelinji otrov su neki jutarnji časovi i večernji časovi. Iz kog razloga? Znači, da bih mogu i ovo da pričam, znači, ja sam sakupljao pčelinji otrov od 00 do 24. Kad? Znači, naravno, nekad mi je na stacionaru, ali kad preselim pčelinju na suncokretovu pašu, tad kampujem sa njima, prosto provodim vreme 2 do 3 nedelje, u zavisnosti od paše, da li je produženo ili ne, budem sa njima. I onda više puta mi se desi toku noći da i da mi se ne spava, ajde kažem, ta znatiželja me je vukla da isprobavam sve te neke varijante. Pa sam onda tad još zaključio da najbolje vreme je ujutro negde od 8:30-9 do 11:30-12 i popodne od 5 do 7:30 uveče, pričamo o letnjim mesecima. Zbog čega tad? Prosto, ako ste gledali, a verujem da jeste, kako vam pčele rade kad je neka paša u pitanju, ali poćemo od bagremove, pošto je ona naša najbitnija paša, primetili ste da su tad pčele i ovako, kako bih rekao, i najaktivniji. Znači, kako su najaktivnije za nektar, tako su najaktivnije za sam pčelinji otrov. Pa onda prave pauzu, što ja kažem, pauzu za ručak popodneva, prosto odmaraju tad, i kojima SMS vag isto je to primetio i video, da u tom nekom periodu od 12 do 4 popodne su veoma mali unosi ili prosto nema ili jednostavno je to tako kako jeste. I tako isto i sa otrovom. Znači, ja sam primetio što se samo prikupljam čovjenjeg otrova tiče da su najaktivniji od 8:30-9 ujutru do 11:30-12:12, pa onda od 4:30 popodne do 7:30-8 uveče. Tad daju najbolji rezultati. Zbog čega ne stavljati? Možda bi one bile i aktivne i u 7 ujutru, i u 6, i u 5, ne znam, ali sam pčelinji otrov je higroskopan i prosto upija vlagu. I pre 8 sati svi znate obično da zna biti velika rosa, velika vlaga i onda se plašimo zbog samo kvaliteta pčelinjeg otrova i onda izbegavam da ga u tom nekom periodu skupljam, nego čekam kad prođe kroz pčelinje, kad vidim da mi nisu mokre noge, da nema vlage, tad tek mogu da postavljam skupljače pčelinjeg otrova. Ovako na slici možete vidjeti kako to izgleda u praksi. A kako ja postavljam same ploče? Da kažem, probao sam sve kombinacije i shvatio sam da je najbolja da mi se najbolje pokazao najekonomičniji, najbrži način. Kad sve sumiram je upravo su spoljni skupljači, kako ih ja postavljam, tako što izvučem regulator leta i onda, bukvalno, pošto bi on trebao da bude, znači, 20 mm visine, stavim
kolektorsku ploču da bude u ravni gornje ivice sa telom košnice, jer on ovim drvenim zaglavicama ili tikajlama bukvalno fiksiram ploču na ćoškovima, gde su ploče svakako i ojačane. I na taj način postižem da bukvalno svuda ovde bude tih nekih 5 mm koji je sasvim dovoljno da pčela nesmetno ulazi i izlazi. Postoje naravno i košnice, pa i ja, kao i pretpostavljam većina vas, nemamo svih majstora identične košnice, nego imamo od jednog, drugog, trećeg, različite modele. Znači, postoje košnice gde se ne vadi regulator leta, nego jednostavno fiksiranje. Znači, onda možemo ploču staviti na samu poletiljku i sa ovim štipaljkama koje imate kupiti u svakoj bolje snabdevenoj farbarskoj radnji ili ti radnjama tipa Bobby House ili sam svoj majstor ili kako god već se zovu, znači imate da nađete ove štipaljke. I sad, ono što je vrlo bitno, a što nisam spomenuo, znači vremenom se i same košnice propadaju i prosto habaju se i smanjuje se taj neki zazor. A i sad to manje više, to i nije baš toliko tačno, ali primetili ste da svaki majstor zapravo ima neki svoj vid kako treba napraviti košnicu, pa samim tim i podnjač. Znači svako misli da je najpametniji od nas i svako radi nešto po svome, pa neki majstori su pravili da čak taj regulator leta ili ti onaj deo od žice ili od pune podnjače bude nekih 16-17 mm debel ili 18, i onda kad biste stavili ploču, a standard je 20, da ponovimo, prosto imamo problem da kad bismo stavili ploču ne bi mogle pčele da nesmetano ulaze i izlaze iz košnice. Iz tog razloga, ovde kao što možete vidjeti u prezentaciji, ja pčelarskim nožem podignem razmak između podnječe i plodišta i gurnem ovu kajlu ili ti zaglavicu dublje da bih sam napravio taj razmak koji je potreban da bi pčele mogle da nesmetano da uđu i da izađu iz košnice. Samo vreme koje je predviđeno za sakupljanje pčelinjeg otrova je nekih 45 minuta. Tad je i predviđeno da se sama elektronika ugasi. Ali praksa nekad pokazuje šta je vrlo bitno. Pokazuje da prosto nekad i posle 35 minuta bude sasvim dovoljno i vremena i da posle vremena bude mnogo manje pčela na samim pločama. Da bi izbjegao, da bi u tom danu što više košnica prešao, ja bukvalno tad mehanički gasim na prekidaču samu elektroniku i te iste ploče postavljam na drugi 10 košnica. Vreme koje je potrebno da bi se same ploče postavile je najviše od bukvalno 2 minuta po turi. Iz kog razloga? Zato što dok ja prvo šta uradim, prvo izvučem regulator lete, stavim ih naravno na košnicu. Kad skidam stare ploče, ja ih stavim na košnicu, jako na njima ima pčela, dok ja pripremim ostale, znači bukvalno te pčele odlete, jako ne odlete, nema veze, se sve njima stavljam na druge košnice i onda idem dalje. Evo ovako izgleda u praksi. Samo trenutak. Je košnica lepo posjećena na stranijskog štača kada ima dosta pčela, znači kada je jaka zajednica, ovo je te bagremovu pašu, znači ovo je negde u to vreme, ja mislim da je ovo slik iz 2014. ili 2015. godine, to je bilo u aprilu mesecu, negde treća dekada posle 20. Znači još uvek nisu dovoljno jaka društva, zapravo nisam stavio naravno medišta i to tako izgleda. A ovo je već na suncokretovoj paši i prosto vidi se kad je veća količina pčela u pitanju i koliko tu ima sami pčela na samoj plači. E sad treba nešto reći o održavanju samih uređaja. Zamenu staklenih ploča možemo vršiti, najbolje vršiti posle svake košnice, posle svakog sakupljanja, ali gubi se vreme. Znači, prosto probao sam sve, kažem, kombinacije,
Ja ih vršim posle ovaj, dva ili tri sakupljenja, zamenim same ploče i jednostavno nastavljam dalje. Naravno, ne stružem otrovno na samom pčelinjaku, radim kod kuće u kontrolisanim uslovima i ovaj, da ne bih gubio vreme. Kad izvadite staklenu ploču, znači potrebno je samo par minuta kako bi taj sam otrov kristalisao na samoj ploči, zapravo da sam otrov dehidrira, da biste mogli da ga koristite. A same ploče sa pčelinjim otrovom ne treba držati na suncu. To je jedna od najvećih zabluda i prosto o njima moramo voditi računa. Znači, moraju biti na hladu, jer sunce menja strukturu pčelinjeg otrova, prvo menja boju, a samim tim menjamo i samu strukturu. Znači, mora biti u hladu. Kada sam ja napravio, što možete vidjeti ovdje na slici, ovu kutiju od iverice, obično zapravo svi ovi što rade namještaj po meri mogu da vam napravi istu, gdje sam ja napravio bukvalno ovu kutiju i menjam. Znači ovdje u donjem dijelu recimo držim čista stakla, a gore pakujem ovo sa pčelinjim otrovom i onda stalno menjam. Kako se pravilno skida pčelinji otrov? Najpravilnije je skidanje u laminarnoj komori. Znači, to je nešto najbolje, kao što možete vidjeti u mojoj slici. Opet kažem da bih ja mogao nešto vama da pričam, morao sam sve da probam. Ali je to jako mukotrpan rad. Prosto neprirodan je položaj kad morate ruke držati savijene u laktovima, a pritom i raditi neki posao. Veoma je teško, ali je tako da kažemo najzdravije. Vratit ću se ovdje. Pošto ne mora biti laminarna komora, znači mora biti samo prostorija koja je izolovana, koja nema pristup, znači pogotovo mala djeca, to je ono čime sam se ja najviše i nosio kad sam bio što radio po tom pitanju. Znači mora biti prostorija gdje imate pristup samo vi, idealno, recimo neka podrumska prostorija ili neka pčelarska prostorija gdje neće upućeni toku često ulaziti. Zbog čega? Zato što sam otrov prilikom grebanja ima neka svoja isparenja koja mogu biti veoma štetna i pogotovo uništavaju jetru. Tako da i prilikom skidnja otrova bez laminarne komore obavezno nositi zaštitnu masku, može i ova koju koristimo sad kad je korona u pitanju. I naravno zaštitni naočar. Ja naočar svakako nosim jer izgubio sam vid upravo zbog tih elektronika, ali vi koji naravno nadam se da svi lepo vidite, ali koristite one zaštitne naočare koje imate da kupite također svakoj prodavnici boje lako. Znači zaštitne rukavice. Zbog čega zaštitne rukavice? A zato što mi pčelari uvek nešto radimo, uvek nešto buđimo, uvek se ogrebemo, da li je to grana, da li je to na pčelinjak, da li je to na krov, da li je to na žicu od zbega, da li je bilo šta, ali uvek su nam ruke nekako u ranama, hteli mi to da priznamo ili ne, ali tako je. Prosto kad bi sam pčelinjak otrov došao u tog mesta, bio bi problem. Znači, to je jedan od razloga da bismo zaštitili pre svega sebe, a drugi razlog je što bukvalno rukavice moramo nositi da bismo odveli računa o samoj higijeni, odnosno o kvalitetu pčelinjeg otrova. Znači, ovdje na ovoj slici, to je slika, znam sigurno iz 2013. godine, koju evo pokazujem baš kao način kako ne treba raditi. Zbog čega? Znači, sam ja ovo radio napolju na terasi i prosto bilo je letnje vreme i bilo je sve kako treba, ali zaštitio se jesam, ali nisam razmišljao o nekom drugom faktoru, a to je vetar. Pčelinji otrov je veoma lagan. Znači, toliko je lagan da recimo jedna kafina kašičica je teška svega 1 gram. I najmanji vetar može da bukvalno duni da vam oduva sve sa stola, sve što vi radite, svaki vaš mukotrpan posao da bude bačen u vodu. A i nije problem što ćete vi ostati bez otrova ili ja ili bilo ko drugi, ali je veliki problem ako imate kućnog ljubimca, kao što ja imam i držim sa u kući, pa onda on izađe napolje, pa slučajno lizne, a onda su stvarno problemi. A onda zbog takve neodgovornosti i takvog ponašanja mora pranje cijelog dvorišta svega, bukvalno da biste se zaštitili da ne napravite neku štetu. Tako da kažem,
Može da se skupi na ovaj način, ali prosto samo u zatvorene prostorije. Kako se održava oprema? Upravljačka jedinica u principu nema nikakvo održavanje. Znači, kad su baterije pri kraju, lampica vam signalizira da treba da je zamenite, a što se tiče kolektorske ploče, e tu već malo ima održavanje. Zapravo, posle nekih 12, 13 do 15 sakupljenja po ploči, trebamo te žice oprati. Iz kog razloga? Znači, pčela definitivno sleti, stane nogama na jednu i na drugu žicu. Ali ona prilikom podizanja, znači kada ispusti pčelinje otrov, žao pipne žicu jednu ili drugu i ostaje sam pčelinje otrov po samim žicama. Šta se kada dešava? Znači, pravi se zaštitni film i same žice nisu više problemi koliko bi trebali da budu i onda prosto da bismo dobili taj efekt i ono što se nam primetio iz svoje neke prakse, mislim da nema potrebe pratiti žice. I onda sam vidio odlična količina pčela, ali su rezultati samog pčelinja gotovo mnogo manji nego na početku koji su bili. I onda prosto sam došao do zaključka da su one napravili zaštitni film preko samih žica i onda sam shvatio da mora da se peru. A peru se veoma jednostavno. Znači, ili ti stara četkica zube, pa onda rukom da zapravo četkicom da idete preko žica, da stavite neko staklo koje koristite samo za to, obična voda, četkicu koju istresete i laganim pokretima. Može i sa vlažnim maramicama, ali pošto pčelinji otrov zapravo alkohol poništava dejstvo pčelinjeg otrova, onda ne preporučujem vlažne maramice jer je mnogo lakše, mnogo brže sa njima čisti, ako se posle toga ne očisti sa destilovanom vodom. Najveće zablude u pčelarstvu. Hoću sad malo da izgubim malo više vremena, čisto bih vam objasnio kako to izgleda. Znači, pre nego što sam počeo da se bavim sakupljanjem pčelinjeg otrova i da napravim prvi sakupljač, mnogo sam čitao, kao što i dan danas čitam svu pčelarsku literaturu koja mi je dostupna, pročitao sam mnogo knjiga. U svakoj knjizi piše da su pčele izuzetno agresivne prilikom sakupljanja pčelinjeg otrova. Da bukvalno 200 metra od košnica ne može da bude niti živih ljudi, niti stoke, niti bilo šta, jer sve živo napade. Tako i ja isto, kad sam napravio skupljač, otišao sam na pčelinjak, pretpostavio sam pašten za toga, zato sam valjda i odlagao tih skoro 7 godina, samo izgradnju skupljača i tad kad sam rešio, kad sam otišao na pčelinjak, obukao sam se kao kosmonaut. Znači, duple rukavice, odelo, čizme, dve kape, ne znam šta nisam uradio, postavio skupljače, uzeo fotoaparat, naravno da bih mogao da slikam i otrčao, kad sam uključio u struju, otrčao dole nekih 200 metara, što sam brže mogao. Polako sam krenuo da se vraćam, jer sam očekivao da će već pčele da mi jure, ali naravno ništa toga nije desilo. Vraćam se polako na pčelinjak i kad sam došao nekih 10 metara, to sam probao najviše vremena od košnice na koje sam postavio. Iako je bio oktobar mesec, vreme kad se svakako ne skuplja pčelinje otrova, ali znatiželja i ono što je mene kopkalo, da li je to kako treba da bih mogao da startujem na vreme, na proleće, me je teralo da moram da probam. Znači, kad sam došao na nekih 10 metara, ja pogledam, vidim da imam pčela na ploči, nije to neka količina, svakako i ne može biti u oktobru mesecu, ali one ne napadaju. Ja prilazim, prosto straha mi se ruke tresu sa onim fotoaparatom, prilazim, košnicama dolazim na 2 metra, vidim da mi ni jedna ne napada. I prvo, naravno, što mi je prošlo u glavi je to da sam nešto zabrljao, da nešto nisam uradio kako treba, da je neispravno. Svakako sam pomislio u tom trenutku da nisu skupljači u pitanju kad vide strano telo da je pčele sletele na tu površinu da vide čemu se radi. Ja ništa, onako vidno je iznerviran, skidam te ploče, uzimam, stavljam u auto, odlazim kući u radionicu i tamo provodim vreme do 2-3 ujutru. Šta se zapravo desilo? Naravno, prvo sam krenuo da sumnjam na elektroniku, da elektronika nije dobra, pa sam onda krenuo osciloskop, jedno, drugo, treće, proveravao
video svi parametri, sve kako treba, morale bi da napadaju pčele. I sad, već kažem kasno, već tad koncentracija je slaba kod ljudi kad su premorni ili kad su umorni. Uzimam onu kolektorsku ploču i kako sam je uzval još iz te neke nenavike, kako sam je podigao gore, tako je krenulo da mi ispada iz nje, ja ga onako uhvatim, što je dionica da bih mogla da radim s tim stvarima, mora biti lepo osvetljena. Ja vidim na staklu neke linije bela. Ja prosto ne vjerujem, pogledam na svetlu, šta je ovo? Ja shvatim da je otrov. Znači, moje sreće nikad kraja i sve, ali opet strah je u pitanju i onda nikako da se čekam jutro da stvarno da bih ponovo otišao na pčelinjak, da ponovo se utvrdim to što sam tog trenutka primetio. Ne znam ni koliko sam spavao te noći, samo znam tada je moja škola radila od 7 ujutru, imao sam prve časove da sam pozvao školu ujutru i rekao da neće moći doći na prvo dva časa da nađe zamenu, jer prosto nisam mogao da svoju strast ili kako bih rekao, taj istraživački duh da usporim. Šta sam sladao, tog trenutka više se i ne sjećam, zbog čega nisam mogao da dođem, ali sam otišao na pčelinjak i tad sam držao još 20 minuta. Tad sam malo komotniji, nisam imao dve kape, imao sam samo jednu rukavicu, naravno opet čizme i kvalitetno odelo. I isto sam primetio da pčele nisu napadale, da me nisu napadale. I onda kad sam došao kući, video sam da je sve okej što se tiče toga da mi stvarno nisu napadale pčele, ali sam tad čekao to neko vreme proleće zapravo da bi se ja utvrdio u praksi kako to izgleda. I naravno kad sam dočekao proleće, sve ono se potvrdilo, znači sve ono što sam sumnjao, što sam već sad počeo sumnjao o tome da to što pišu knjige, zapravo su pisali sve knjige, zapravo preteča u pčelarstvu i u, ajde kažem, u svim novim tehnologijama su Rusi. Definitivno Rusi, jer oni su stvarno korak ispred nas, malte ne skoro pa svuda, tako su i oni i krenuli se kupljenim pčelinjim otrovom. I onda, pošto naravno, nisam toliko pametan, sam ja izmislio uređaj, nego sam imao i ruski i korejski i sve moguće uređaje koje sam probao, pa sam onda ja dao začin i napravio one koji smatram da najbolje radi. Tako da, sam ruski uređaj, zašto spominjam Rusa, zato što su oni najviše knjige napisali zapravo na tu temu i da kažem među prvima, pa su onda svi ostali prepisivali. Nažalost, ali tako je, gde su oni u intervalima nekim davali, išli su čak sa napunom od 40 i nešto volti i sa intervalima od 50 sekundi. Propuštaju struju, pa onda neka pauza. Od 10 sekundi da se te pčele sklone. Pa naravno i nas, kad bi tresla struja 50 sekundi, pa naravno da bi smo bili agresivni. Naravno da bi smo se ponašali čudno i naravno. Zato sam ja to rešio na svom uređaju, da struja prolaze 3 sekunde, pa 3 sekunde pauza. Znači, taman toliko vremena, koliko je potrebno da se one podignu sa ploče, da uđu u košnicu, a isto toliko da imaju vremena da stanu na samu kolektorsku ploču. I ono što sam isto primetio, ali opet sam nadrljao, da kažem, iz tog nekog, da kažem, neznanja, ali ajde da kažem pioner u tome, pa onda mora čovjek sve da vidi. Stimulativno deluje na pčelinje društvo sa kupljenim pčelinjim otrovom. Znači ne u periodu kad sam rekao da ima najveće količine, ali u aprilu mesecu, početkom aprila ili ti krajem marta, što je još realnije, kad stavite skupljače pčelinjeg otrova, pčelinja zajednica te skupljače ne vidi kao skupljače, nego vidi kao svog neprijatelja. Pčele masovno izlaze iz košnice da brane svoju kuću, aj tako da je nazovemo, i napadaju tu kolektorsku ploču. Matica u tom trenutku dobija signal u svojoj glavi da je neprijatelj tu. Šta ona radi? Ona u tom trenutku polože više jaja kako bi nadoknadila gubitak. Ajde sad da vam navedem još jedan primer. Svi znate američka kuga da je najgora i najteža bolest u košnici, da bukvalno tu ne postoji lek. Kako je prepoznajem? Pogotovo kako početnici prepoznaju? Pa prepoznaju tako što vide u septembru ili vide u oktobru u leju, kad mu vreme nije. I onda kad pogledaju, kad urade test,
Znači, jednostavno vide u čemu je problem. A društvo rapidno slabije, a ima najviše lega. E, upravo je tako i sa prilikom sakupljanja pčelinjeg otrova. Znači, matica će tada položiti više jaja, upravo jer ona zna da te pčele napadaju, ali ne zna da će te iste pčele da se vrate žive u košnicu, nego prosto ona hoće da nadoknadi sve gubitke. E, iz tog razloga matica zaleže više jaja i mnogo brže se društvo razvije. Da, ovo nije moja teorija, znači ako ukucite malo po Google i pronađite, vidjet ćete da je naučno dokazano da između 11 i 13% su društva jača od onih na kojima se ne sakuplja pčelinji otrov. Znači, društva na kojima se sakuplja pčelinji otrov su jača, naučno dokazano, od 11-13%. Druga bitna stvar. Primetili ste u bagrem, mislim, ko je gledao i ko ima vremena na pčelinjaku, kad objekat je neko medobranje, a ja opet ću se pati za bagrem u pašu, pa tad neko dao zato što je najskuplji med, pa u otkupu kod nas ili u koji drugi razlog, volim da ih posmatram tad. I šta sam primetio? Da dobar deo pčela, kad se vrati sa nektarom, uleti u košnicu, ali takođe veliki deo pčela bukvalno padne u travu ispred košnice, pa onda tu, kako bih ja rekao, odmori par trenutaka, pa onda poleti. Zbog čega se to dešava i uđe u košnicu? Zbog čega se to dešava? Pa sama pčela, bukvalno kad krene po nektar, ona, kad se natovari, ona ima procenu koliko ona može da leti, toliko tovara je ponesi. Više puta se desi da se prevari u svoje proceni ili do metar, pa ih jednostavno ometa u tom putu do same košnice i ona se pretovari. Ona prosto ne može, znači treba je neka kratka pauza da bi ušla u košnicu. Šta hoćete ima reći? Znači, kad pčelu oslobodimo pčelinjeg otrova za tu količinu, koja odmah da kažem nije velika. Znači, pčela u sebi ima nekih 0,15 mg pčelinjeg otrova, 1/3 samog otrova uvek ostane u pčeli, znači nikad ne oslobodi sve kad su ovakvi skupljači u pitanju, nego tih nekih 10 mg. Znači, za tu neku količinu koju ona ostaje, ona će doneti više nektara. Tako da su i prinosi u nektaru veći gde se sakuplja pčelinji otrov. I ono što sam ja primetio pre 5 godina i tad, i više nisam imao takav slučaj, da u jednom društvu, znači kako sam stavljao skupljače, prosto pčele nisu napadele, mislim sam naravno polazim od sebe od ljudskog faktora da je nešto problem u samim počama, međutim, nije bio problem u poči, društvo jako, kad sam ustanovio da nije problem u ploči, jer sam tu isto ploču stavio na drugu košnicu koju su normalno napadale, otvorio, mislio sam da se društvo izrojilo, iz tog razloga ne napadaju, međutim, društvo jako, ali prosto u tom društvu nije bilo matice. Jednostavno, kad nema, ajde kažemo, vođe, prosto nema ni otrova. Da li to, kažem, tad mi se desilo, ja ne dozvoljavam sebi, znači provodim dosta vremena na pčelinjaku, ne dozvoljavam sebi neke propuste, prosto stalno sam na pčelinjaku i gledam sve da bude kako treba. Ono najteže pitanje, najgore pitanje je plasman samog pčelinjeg otrova. Zvanično i legalno još uvek nema. Iz kog razloga? Imali smo ga pre 3, odnosno 4 godine. Imali smo kupca našeg koji je taj isti pčelinji otrov izvozio u Tursku. Toliko znam da je izvozio u Tursku. Ali zbog naše pohlepnosti i mi pčelari više nismo toliko, da kažem, pošteni i dobri ljudi, aj tako da nazovem. Jer neki pčelar iz Makedonije neću da imenujem, pogotovo što ovo ide online, ne bih želio se vučem po sudu, ali svako mogu privatno ponositi, da kažem i ime i prezime, je našem otkupljivaču otrova uvalio umjesto u prvobitnih 300 grama, pa 150, na kraju 70 grama otkupljenog otrova, je uvalio neki krš i sami Turci, tad kupci pčelinjeg otrova,
ovi su rekli, Dragane, ako misliš ovako da radimo, više nećemo, jer ovo nije pčelinji otrov, znači sad, od sad bez analize, znači prosto nećemo više da, da razmišljamo u tom pravcu da bilo šta kupio i bilo šta. U tom trenutku kod nas nije bilo postojala ni jedna laboratorija koja se bavila time, ovaj, i jednostavno čovjek je odustao, pošto mu to nije bio primarni posao, bavio se drugim takođe unosnim poslom, ovde prepoznao sebe, možda vidio nešto, ali da kažem, možda brzo zaradno, tako da je nazovemo, ali eto, prosto od tad čovjek se više nije odustavio te neke priče, iako se prošle godine, zapravo krajem, pa prošle godine, da, lepo sam rekao, naš hemijski fakultet je počeo da radi analize otrova, tako da bih ja svakom i otkupljivaču, kao i svakom od nas, savjetovao da se uradi analiza samog pčelinjeg otrova koji mi imamo. Iz kog razloga? Pa kad vam kupac dođe i kaže hoće da kupim otrov, svi se baziraju na melitinu, kao jednom od najbitnijih sastojaka samog pčelinjeg otrova. I onda, i na čistoći, naravno, to su dva neka parametra koje su najbitnije, koje određuju cenu. Naravno, ima i drugih koji su veoma bitni. I onda vam on kaže, aha, otrov ti je loša kvaliteta i jednostavno možemo ti ga platiti od 25 eur. A recimo, cena se kreće od 25 do 40 eur. I mi kažemo, a vi mu kažete, a koja je to procenat zbog čega se radi? Pa imate 53% melitina, čistoće je 87% i mi možemo toliko da plaćamo. Vi šta drugo možda radite, ja sam ovdje stregnete na meni, da kažete pa da, tako šta radim, kad ne znam, mislim, iako znam da sam radio sve kako treba, ali prosto, eto, došlo je od toga. E, iz tog razloga ja apelujem i na pčelare koji se time bave, da li uradimo analizu pčelinjeg otrova? Uradite vi vašu analizu, znači vi ste skupili, lupiću, primjer radi 300 grama otrova, dajte 1 gram otrova koliko potrebno za analizu, uradite i onda nećete dozvoliti ni tim prevarantima od kupaca, i tako da ih nazovemo, koji će vam reći imate toliko i toliko, a vi kažete, ha, izvini, molim, ja imam, evo, papir, moj otrov je takav i takav i takav i takav i ne nastavljamo te provokacije. Neće da ga prodam po 25, prodaće ga po 35 ili po 40 ili po 30, svejedno koliko, ali neću da nasedam na tu neku vašu priču koju ste vi meni servirali. Tako da, možda smo se malo odužili, možda sam ja malo pretrao, malo smo i kasnili. Ja više ne bih da vas zadržavam, ja sam imao toliko, ali sam spreman, svakako i stojim ovde, zapravo sedim i čekam sva vaša pitanja, ako ih ima, naravno. Gorane, hvala ti lepo. Ja sam se družio i ranije s tobom, tako da na neke od ovih stvari sam već čuo i znao, ali uvek volim da čujem, jer nešto već sam imao pozive na telefon da organizujemo neku posetu tvom API centru. Tako da evo, morate prekinem samo na sekundu jednu. Znači, našu API komoru i zapravo i naše pčelarstvo su postale dve grupe iz Slovenije. Jedna je bila od 58 lekara apiterapeuta, pre slagaće 3 ili 4 godine, a druga je bila isto post slovenačkih pčelara i austrijskih pčelara tad u tom periodu. I Mićo Mladenović, kao da kažemo naš jedan od najeminentnijih stručnjaka, koji je ujedno i ajde kažem i predavač, da ne kažem i u samom vrhu apiterapije, i on je naravno sa svojim grupama apiterapeuta dva ili tri puta posjećivao naš pčelinjak, pogotovo apikomor, aj tako da kažem, to je bilo najinteresantnije možda. Dobro. Samo sam pokazao da kažem, tako da nam nisu strane ni posjeće pčela. Dobro, mi formirali smo neko udruženje Beogradska pčela, nekoliko udruženja, Gaja Pokret, Mad Med, Supernatural Festival i Beogradsko udruženje pčelara. I pokušamo i da brandiramo i Beogradski med, ako uspemo da nabavimo sredstva, hoćemo da napravimo jedan mini centar na Dorćulu. I sve su to neke ideje onako koje i treba nam pomoć, znanje i iskustvo onih
ne želimo da ga krademo, želimo partnerski da ga podelimo, ono što ja kažem. Tako da, eto i to je nešto što hoćemo, a tebe ćemo pozvati uskoro, će biti jedan kongres u kojoj ćemo učestvovati, pa ću, ali o tome ćemo kasnije pričati, ću ti predložiti da se, da uzmeš učešće i ti da predstaviš svoj rad i svoje iskustvo. Sada bih voleo da čujemo i neka pitanja. Znam, uvek je bilo najveće pitanje kako plasirati taj proizvod koji uradimo. Sad si ti rekao da to baš nije lako uraditi, ali dobro je da imamo laboratoriju koja to može da uradi. Mi smo uradili hemijsku analizu meda koji smo vadili ovde iz grada Beograda, pošto imamo neke košnice po gradu, i u Centru za ispitivanje namirnica. Pitaćemo ih da li oni rade i ispitivanje kvaliteta čelinjeg otrova ili to moramo raditi na hemijskom fakultetu. Hemijski fakultet samo je... Jel tako? Da, jedini su koji oni su počeli da rade pre godine nešto dana, tako da ni oni još ne imaju neka velika iskustva što se toga tiče i počinjali su, znam da svaki put nije tako jednostavno kad se nešto da poradi, tako da jedino oni rade sigurno kod nas, tako da ošto ne treba pokušavati na drugim mjestu. Pa dobro. Radi ono... je jedan vršac, ali je radio individualno za sebe, za svoje neke potrebe koje su oni otkupljivali i oni su imali neke, ajde kažem, takav vid ispitivanja, ali su to oni radili samo isključivo zbog svog otrova koji su oni otkupljivali, odnosno kupovali u tom nekom periodu. Da. Imaš li podatak koja je to količina pčelinjeg otrova koja zadovoljava potrebe domaćeg tržišta? Ja taj podatak, nažalost, nemam sada trenutno. Ja znam da je u nekom ranijem periodu to bilo između 2 i 3 kile otrova, pa se onda pričalo, ali to, ja vam pričam priče koje sam čuo od poverljivih ljudi, eminentnih stručnjaka i od tih nekih priča, ali ja to nikad nisam zvanično dobio potvrdu od svega toga. Čak je Torlak kupovao neku količinu pčelinjeg otrova, jer svi znate da Torlak proizvodi i same vakcine, da. Odnosno za kad je neko alergičan pčelinji otrov. A kako se to radi, kako nekog izlečiti koji je alergičan, pa upravo tako što ćete mu davati po neku malu količinu otrova. Otrova da bi moglo da postane bezbedno. Tako da, prosto sve znam i to, i priča da nekih 700-800 grama je koristio i hemofarm iz vršca, ali prosto šta trenutno sada, ja taj podatak od danas nemam, ali reći vam još jedan podatak, isto vrlo bitan, mislim bitan, eto čisto za razmišljanje. Pre 3 godine su sa našim pčelinjim otrovom sa prirodnom automatičkom fakultetu iz Kragujevca uzeli 2 grama pčelinjeg otrova i sa tim otrovom su izlečili 2 raka. Rak debelog creva i rak dojke. Sa 2 grama pčelinjeg otrova. Da. Pa i sad stavimo prst na čelo. Koja će farmaceutska industrija dozvoliti da vi sa 100 evom, aj tako da kažemo, izlečite 2 raka koje su toliko teške i toliko, nažalost, česta u našem društvu. Tako da se ja potpuno svestan da farmaceutska industrija nikad neće dozvoliti prisustvo pčelinjeg otrova u lečenju, nažalost, ali tako je, da se više treba bazirati na kozmetiku. Mi, pčelari, znači polazimo od sebe, da se bazirati na kozmetiku i na takvu neki vid preparata. Znači, sam pčelinji otrov u lečenju, nažalost, preko farmaceutskih kuća, mislim da će jako teško da zaživi kod nas. Jasno. Ono što sam, ajde, na konto ovoga, onda ću ti pročitati jedno pitanje Igora Arsenovića, ali čisto moj komentar. U Sarajevu, kad sam bio pre mesec dana, kažem, tema je bila apiterapija, tamo je bilo više, dosta predavača vezano za apiterapiju. U Bosni i Hercegovini je registrovano apiterapeutsko udruženje i tako dalje i tako dalje. I bilo je tu izlagače iz Slovenije, iz Turske, iz Velike Britanije, iz cele bivše Jugoslavije. Ono što je osnovno bilo primedba na sve to, a to je da apiterapiju koja se danas primenjuje ne
prate i klinička istraživanja. Nažalost. Tako da i oni u tim apiterapeutskim društvima i ljudi koji se bave apiterapijom, većina je sa prefiksom dr, znači doktor neke od tih prirodnih nauka, da li doktor medicine ili tehnologija hrane ili već šta, nije bitno, ali nedostaju klinička istraživanja da se takvi lekari ne bi nazivali nadrilekari. Bez verifikacije stručne ne možemo doći do i zvaničnog zvanične dozvole da se nešto tako primenjuje. Možda na tome, ne znam da li je tebi u radu u tom tvom apiterapeutskom centru, da li je pomagao neko od, iz lekarske struke? Evo, sad ću odgovoriti prvo na to pitanje. To je jedno veliko razočarenje. U nas je od pre godinu dana, ali tačno godinu dana, apiterapija izbačena kao u Srbiji, izbačena kao vid lečenja. Znači, sve što radimo u apiterapiji, nažalost, je sad sve na divlje. Zbog čega je to tako urađeno, ja stvarno ne znam. U svom predavanju, na početku zapravo predavanja, jesam tad bio pod većom tremom, priznajem, sad sam se malo opustio, navikao valjda na ovakav vid predavanja, da. Privikavam se, zapravo nisam se navikao. Šta vam kažem? Prosto, moja supruga je lekar, dijatr, završila kurs apiterapije i bavi se time. Ali sad, ne da bih nju uveličio ili bilo što drugo, pratim njen rad i znam šta ona radi i kako ona radi. Znači, tu uopšte nema šale. Znači, apiterapijom ne treba se bavi neko koji završi kurs apiterapije. Znači, to je prosto besmisleno. Znači, vi, svako od nas može da nabuba neke stvari, da nešto nauči, ali neke kliničke slike mora se pratiti. Znači, svako telo je individualno za sebe. Ne možete istu bolest da lečite kod dva različita pacijenta i da imamo iste rezultate, prosto toga nema. Znači, ona za svoju suprugu, ona stvarno prati sve i vodi računa jako o tome da ne dođe do nekih nus pojava i da ne dođe do nekih bilo kakvih problema. Tako da i svako ko se bavi apiterapijom, pogotovo mi pčelari koji hoćemo, sad sam to i spomenuo, mi hoćemo svima da pomognemo. Znači, prosto, što se kaže, dušu bismo dali. Pa ja sam poklonio 3-4 košnice osobama obolim od multiple skleroze, gde mi stvarno imamo svako dobro rezultate u lečenju. Ali sam poklonio, jer se nisu bavili pčelarstvom, evo, izvoli košnicu, bodi se tu i tu na tim mestima, znam da ćeš dobiti mnogo bolju sliku nego koristit će naše kreme. A pogotovo korišćenjem kortikosteroida, koji su katastrofa u tom lečenju, ali nažalost zvanična medicina jedino tu jedino to zna da predloži. Tako da, što se same apiterapije tiče, jako treba voditi računa oko toga. Znači, morate imati nekog lekara. Ja kažem da svaki pčelar u principu jeste apiterapeut i mnogo toga zna. I zna, svi znamo da mi ne bolimo, ne oboljevamo ili veoma retko od tih reumatskih oboljenja i svakako hoćemo da pomognemo drugima. Ali moramo biti oprezni i moramo voditi računa o tome. Prosto je to tako i to ne smemo nikada da zaboravimo. Jasno. Ok. Mislim da si ovim već odgovorio na Igorovo pitanje, ali on je pitao, zanima me kako je regulisana oblast apiterapije vezano za komore, da li postoje odgovarajući pravilnici o radu i tako dalje. Apiterapija je izbačena pre godinu dana sa liste pomoćnog lečenja. To je odgovor na sve, znači da bukvalno sve što mi radimo sada, radimo na divlje, na crno. Znači, prosto je to tako. Zbog čega je to tako? Zbog čega je to na kraju krajeva ispost dozvolio, mada spost ne mogu da kažem da je kriv zbog toga. Svako nije, pa i naš predsjednik sposta je apiterapeut. Ali nešto ne vidim njegovu pretrenu zabrinutost i da nešto više vodi računa o tome. Zbog čega je to tako, ne znam, pitanje je za nekog drugog, nije za mene u svakom slučaju. Ja vam samo kažem ono što ja znam i ono što sam ja primetio, što zapravo kako jeste. Dragan Anđelić pita gde Goran najviše plasira svoj otrov i sa kime je do sada sarađivao, koliko vidim ti ga najviše koristiš za pravljanje nekih svojih preparata. Iako, gde smo sada sa zakonskim odredbama sa upotrebom pčelinjeg otrova,
Mislim da smo i na to dali odgovor, ako imaš nešto da dodaš. A ne, dodao bih samo jednu, mislim, ono, najveći kupci pčelinjeg otrova dok sam ga prodavao kao sirovinu su bili Slovenci. Znači, ovog našeg kupivača gde je otrov išao u Tursku, ali tad zapravo nisam svoj otrov ni prodavao, nego od posrednika, od ljudi koji su pozvao telefonom, za koje znam da im skupljače skupljuju, otrov, oni su posilili preko njega, ali sve te neke manje količine su Slovenci kupovali. Ja kažem, stvarno smo pioniri u Srbiji što se tiče sakupljanja pčelinjeg otrova. Ne želim da se hvalim, da me neko pogrešno ne shvati, jednostavno svi znaju za nas i kažem, Slovenci su ti neki naši najveći kupci za te neke sitne količine, 10, 20, 30 do 50 grama pčelinjeg otrova. Njima smo plasirali, obično se vidimo na Tašmajdanskom sajmu, kao i na državnom sajmu pčelarstva, tad se vidimo i mi idemo naravno na sajmu Celje, pa onda su te neke količine koje mi prenosimo. Ali nije poent u tome, to je ono što sam i pokušao da predstavim, možda u početku, da kažem, imam malo veću tremu, pa nisam sve rekao. Poenta priče je ne prodavati med otkupljivačima. Jako je trenutna cena bagremovog meda 7 eura ili 7,1 eura po kili. Mi se trudimo svaki kilogram meda i sve što proizvedemo, to što prodamo bukvalno krajnjem kupcu. U tome je poenta cele priče. Zato smo se mi odlučili za kremen. Tako ćemo prodati otrov, neće da bude 25, 30 ili 40 eura po gramu, nego će da vredi 100 eura po gramu kad ga plasiramo kroz kremu. U tome jeste poenta. Znači, kad prodamo med, kad ga prodamo po 1200 dinara teglu, nije isto što i 800 dinara koliko je trenutno, da kažem, otrovna cena. Tako da, prosto vodimo računa da priđemo krajnjem kupcu. Znači, to je ono što bih svakom i savjetovao. Znači, mnogo stvari mi imamo iz košnice koje možemo da uzimamo, a nas ili mrzi, ili nećemo, ili ne znam nijak koji je razlog u pitanju, da li nam je teško da sastružemo propolis, da li nam je teško da stavimo mrežice za skupljanje propolis, da li nam je teško pervu da skupljamo, ja znam da je teško, pogotovo sa onom zumbom, ali to nećete raditi na pčelinjaku, to ćete donesti ranu kod kuće, pa ćete kući uveče kad gledate film, neće gledati film ili seriju, nego ćete uzmeti zumbu i ćete da vadite pergu. Mislim, mnogo stvari ima koje mi možemo da uradimo, a mi nećemo ili ne želimo, ili mislimo da to nemamo kome da prodamo. Pa kad imate široku paletu proizvoda, svako ćete zainteresovati svakog kupca. Malo više angažovanja, u svakom slučaju, svi kažu da ako uspete da vam prihod od pčelarstva 30% samo bude od meda, a onih 70% od ostalih pčelinjih proizvoda, onda ste postigli dobar rezultat. Bio sam pre dva meseca u Sloveniji na nekom njihovom kongresu u API Slovenija i čuo sam podatak da oni više od 90% svojih pčelinjih proizvoda prodaju na kućnom pragu. I imao sam zadovoljstvo da posetim jednog velikog pčelara. Neću vam pričati, imam 1000 slika, znači predivno napravljeno i da se dođe, da se boravi i da kupite od njegovog piva koje tu proizvodi preko vina, rakije, od meda i svih ostalih pčelinjih proizvoda. Ali dobro, bio sam pre dva dana i sa jednim ruskim pčelarom i dok smo pričali, razgovarao sam i sa predsednikom Pčelarskog saveza Rusije o nekim eventualnim mogućnostima i saradnji. Oni proizvode jako veliku količinu perge. Imaju drugačiji sistem. Mi još uvek vadimo pergu zumbom, oni imaju zamrzavanje, drobljenje i tako dalje, ali o tom drugom prilikom. Da pročitam još neka pitanja. Dragana Anđelić, koje ruske autore iz pčelarstva bi preporučio, Gorane, kao možda i neke druge koji su najviše dostigli, odnosno koristili ova istraživanja u ovoj oblasti? Znači, pčelinjeg otrova, ajde kažemo sad, u samog pčelinjeg otrova, pogotovo u lečenju, tu u principu ne bih toliko se sad bazirao na Rusiju. Ja kad sam Rusa spomenuo sam ih u priči samih skupljača pčelinjeg otrova. Definitivno su bili pogrešni. Definitivno su bile pogrešne performanse njihovih uređaja. A što se tiče apiterapije, ako je gospođa ili gospođica mislila na apiterapiju, ja bih tu pre preporučio, znači imamo mi dobrih stručnjaka kod nas u regionu.
Stefan Šangicao iz Rumunije je, ajde kažem, ovde nama najbliži i mislim da je stvarno jedan vrstan stručnjak. Imao sam zadovoljstvo u Sarajevu da ga slušam, do duše uključio se online, nije bio uživo u Sarajevu, ali je održao jedno lepo predavanje i ostavio onako baš dobar utisak, ne samo na mene, nego na sve prisutne. Da, da, čovjek je sa stvarno previše iskustva i mi smo sad bili učesnici, ja Primondi, supruga i ja, što je bilo u Rusiji sad pre par mjeseci, ne znam ja koliko tačno. Njega bih stvarno istakao zato što mi je najbliži. Što se tiče, ajde kažem opet u okruženju, Branko Končar iz Bosne, pretpostavljam da je on bio na tom kongresu, on je, ajde kažem, ovde neki najbliži, nama najbliži, takođe Pušnik, Karol Vogričić iz Slovenije, to su neke osobe, mislim, sa kojima mi na kraju kraju imamo i saradnju i družimo se i razmenjujemo iskustva, ali to su neke osobe koje su nama, da kažem, mnogo bitnije, ali svako od tih osoba, sad recimo možemo da pričamo o Charlesu Mrazu, možemo da pričamo o mnogim terapeutima koji su postojali, koji su živi ili su nažalost umrli, ali svaki od njih ima neku svoju, kako bih rekao, gde se pokazao negde kao možda najbolji u tom i tom delu posla. I na to se treba bazirati. Tako da to pitanje koje je gospođa ili gospođica postavila, malo teško odgovoriti, da ne možemo tek tako nekog odvojiti od drugog. Svako je za sebe, za neke stvari možda najbolji. Jasno. Dragan je pitao kako pravilno čuvati pčelinji otrov. To sam zaboravio da kažem, eto vidi se trema ovakvog načina predavanja, kažem, mnogo bi mi lakše bilo da smo, da sad sedimo negde u nekoj sali da pričamo, ali eto, pravilno čuvanje pčelinjeg otrova je tako što je, pre svega moram da kažem da je pčelinji otrov higroskoponistu kao ime upija vlaku, znači posuda u kojoj se čuva pčelinji otrov mora lepo da dihta, znači ne postoji mogućnost da se to nešto zatvara pritiskom, znači prosto mora biti na navoj, tipa mora biti kao tegla je, obično koja lepo dihtuje, ali mora biti tamne boje. Upravo zato što, kao što sam i rekao, sunčeva svetlost menja strukturu pčelinjeg otrova kao i obična svetlost, naravno, i onda tegla mora biti mračna za tamne. E sad, ako je to obična staklena tegla, dovoljno je samo u nju obložiti folijom i prosto smo eto došli do rešenja kako to može da funkcioniše. Radiša Strajinović pita šta se dešava ako bi apitoksin, tako u prahu, već suv ili možda i hidriran, dospeo na kožu ili suzokožu, da li su ista njegova dejstva kao i prilikom uboda? Pozdrav za Radiša pre svega, inače i prijatelja mog, tako da ako bi došlo na samu kožu, znači nije sporno, dešava se. Dešavalo se i meni da se prospočali i otrov. Dešavalo mi se svašta u praksi. Ne valja doći na ranu, znači na deo gde smo povređeni, gde smo isečeni ili bilo šta. Tu bi došlo do problema. Tako da ja u principu nisam imao tih neprijatnih situacija takvih, ali znam da vodim računa i znam da se čuvam od svega toga. Robert Srećković, to je jedan od naših novih članova udruženja, mada nije neiskusan pčelar, pitate da li proizvodiš, ja znam da proizvodiš ovu opremu, i taj sakupljač pčelinjeg otrova, i drugo pitanje je prosečna količina otrova koja se prikupi. On je naveo 10 zajednica, mada znam da ima, čini mi se, 20-ak ili tako nešto, ali kakva su tvoja, koliki je potreban optimalni pčelinjak da bi jedan čovek kao što si ti, koji ima i porodicu, a i još uvek zaposlen, koliki bi pčelinjak bio optimalan da bi se isplatilo prikupljati pčelinji otrov? Jer sam video da tvoja aparatura ima 5 ploča, to je neki standard, ako sam shvatio dobro. Evo ovako sad pričam nešto što se kaže, što redko ko od proizvođača opreme bi rekao i redko ko će tako reći, ali ja prosto sam takva osoba i ne želim s tim stvarima da se igram i
pričam i govorim isključivo istinu. Vi u literaturi možete naći i u počasopisima što su ljudi pisali sve i svašta, da jedna pčelinja zajednica po jednom tretmanu može dati čak i do 0,8 grama pčelinjeg otrova. Ja vam ljudi kažem, to je takva laž, takva zabluda, da to prosto nema veze sa životom. 8 godina punih se bavim se kupljenjem pčelinjeg otrova. Samo sam jednom prilikom imao, i to mislim da je bilo 2014. godine, pola grama mi je jedno društvo dalo pčelinjeg otrova po jednom tretmanu 45 minuta. Jedan put i nikad više. Znači, maksimalne količine pčelinjeg otrova, pričam za jednu zajednicu, znači jedno društvo po jednom skupljenju, je od 0,1 do 0,3 grama. Zna da bude i 0,05, zna da bude i 0,03, 0,07, ali maksimalne količine su od 0,01 do 0,03 grama. Ako pođemo od pretpostavke da pčelinje, da skupljači pčelinjeg otrova možemo stavljati svaki treći, odnosno četvrti dan na istu pčelinju zajednicu, doćemo do podatka da maksimalna količina pčelinjeg otrova po jednom društvu koju možemo skupiti u toku jedne pčelarske sezone je 3 grama. Da se mi ne lažemo. 3 do 5 grama, to je neki maksimum. Moja praksa, od 3 do 5, kažem teorije, moja praksa nikad nije pokazala više od 2,50 grama. 2,5 grama. Zbog čega? Zbog čega je to tako? Znači, u početku sam skupljao stalno, sad skupljam samo toliko koliko je potrebno meni za moje, za moje potrebe, za naše proizvode. Znači, ne skupljam neke, ne pravim neke velike viškove, naravno viškove uvek ima, ali nisu oni toliko veliki. Iz kog razloga? Kad vidite da pada kiša, kad vidite da je oblačno vreme, vi nećete staviti skupljače. Jer voda razlaže sam pčelinji otrov. Znači, ako vam voda kapne na ploču, znači jedna kap će napraviti bukvalno 2 kvadratna santimetra i ta otrov je otišao u nezavrano. Znači, prosto ga nema. Čak i onaj koji nije pokisao, ni njega ne možete koristiti jer biste u strahu dosinja nešto je to. Tako da, ne zavisi samo od toga. Znači, kad je idealna godina, odnosno sušna godina, vi možete skupiti nekih 3 grama maksimum po društvu. Jedno društvo. Tako da je odgovor, ako je 10 društva, to je 30 grama, ako je 20, to je 60 grama. S tim što ja nikad nisam savjetovao nekom da niti kupi uređaj za kupljenje pčelinjeg otrova, ko nema minimum bar 20 košnica, da bi on u toj godini mogu da izvuče i tu opremu koju je finansijski da izvuče. Jer mi pčelari prvo pravimo matematiku u glavi, nažalost, ali tako je. Kako funkcionišemo. Znači, nikom nisam savjetovao da kupi koji ima manje od 20 košnica upravo iz tog razloga. Jer mi nije cilj da sutra neko kaže, ja sad mu kažem košnice jedan dan. Znači, svašta su ljudi pričali, da od 100 košnica može skupiti kilo otrova. Pa ja kažem, evo ja ću pojesti kilo, tu kilo koje tih 100 košnica skupi, ako je to kilo otrova. Znači, to su prevare, samo da kažem, po znacima navodnika kolega, proizvođača pčelarske opreme, odnosno skupljača pčelinjeg otrova koji hoće pošto potrebno dođe do par. Znači, to od istine nema ni i. Ja odgovorno tvrdim to, a da potvrdim moju priču, da li su moji skupljači dobri ili ne, pre 4 godine, ne, pre 5 godina, Boga mi je rađen uporedni test hrvatskog, bosanskog nekog koji je sad pojavio na tržištu i mog skupljača i moj skupljač je dao najbolje rezultate, zapravo najveći prinos na istom pčelinjaku kod osobe koje rađe rano njega. Tako da, prosto, da me ne shvati neko pogrešno, ne, da moji skupljači nisu dobri da daju manje otrova, nego svi ti koji vam pričaju da imaju više, verujte da vas lažu. A ja nikad nisam ni volio, ja najviše volim kad neko dođe po mene na pčelinjak, ko lepo vidi sve to uživo, kako to izgleda u praksi, pa tek onda odluči da li hoće ili neće. Dešavalo mi se da ljudi kupe skupljač pčelinjeg otrova, eto samo čisto da ga imali i onda ga ne koriste, nema vremena. Ja pa sad ne mogu, pa sam sprečan, pa ovo, pa ono. To je ono što meni jako iritira. Ja u principu u životu nikad nisam dao neke pare, pa pogotovo ne 350-400 eura, da bi mi to nešto stojalo u ormanom da se zove da imam. Znači, ja volim da to koristim i ako to može da nešto zaradi, kao pretpostavljam i većina vas. Ali bilo je i takvo slučaje. Jasno. Činjenica je da treba u pčelarstvu raditi više stvari da bi došli do neke rentabilnosti svega toga, pa jedna od stvari je i ovo, jedna od stvari je i apiterapija, jedna od stvari je apiturizam, to sam video sada u Sloveniji i ima još tu prostora
da ne pričamo o edukaciji i svemu ostalom što mi pokušavamo da implementiramo u naše neke aktivnosti. Samo sekundu jednu, malo pre kad si rekao da su oni došli do tog stadijuma da 30% meda je sasvim dovoljno da može da se živi, zapravo mogu drugi proizvodi zvuku. Evo ja mogu da kažem za sebe, za naše pčarsko domaćinstvo, da mi zapravo od meda i ne zavisimo. Mi imamo toliko drugih nus proizvoda i drugih stvari koje su veoma bitne, tako da ja slobodno mogu da kažem da li meda ima ili nema, totalno mi je nebitno. Znači, nekog meda mora biti. Meni je bitno da ima meda za mešavine sa propolisom, matičnim mlečnom polinom. To mi je bitno da ima. A sve ostalo, drugo, da će biti ili neće, prosto ružno je reći, ali mi je nebitno. Došli smo u taj stadion i prosto držimo se toga. Jednostavno, moramo da idemo napred i moramo da radimo i druge proizvode. Nemojmo da se oslanjamo samo na med i pogotovo ne samo na to da će da nam neko dođe na kućni prag. Prosto trebamo da vodimo računa o tome. To je sad neka druga tema koju bismo trebali svakako voditi i pričati o tome, o marketingu i o tome. Ali kažem, mi sami, naša pčelarska kuća se odlučila za najteži vid marketinga. Upravo zbog toga što mnogo prevara ima na televiziji, po reklamama i svemu, mi smo se odlučili za najgori i najteži vid reklame po nas, a najbolji za kupce, je reklama od usta do usta. Znači, neko je probao nešto, video da je dobro i onda je preporučio svom komši, prijatelju, rođaku ili kom već. Eto, mi smo se odlučili za taj vid reklame, najteži, najgori, ali je najispravniji. Jasno. Peca te pita sa kojom dinamikom se postavljaju skupljači polena. Pretpostavljam da ti kad radiš na svom pčelinjaku imaš... Polena ili pošto skupljam naravno i polen ili otrova. Otrova, šta sam rekao? Možda sam pogrešio. Izvijem se. Ništa. Znate kako, ja kad krenem skupljam pčelinjaku, znači ja nikad nisam otišao na pčelinjak, ja sam u početku prvih, ajde kažem, 10 skupljanja pčelinjaka otrova, sam bukvalno kako stavim ploče, ja gledam u njih i samo kuda ću, ne znam šta da vidim. Pa sam on to pratio sve. A već posle toga, kako mi je to već prešlo, ajde kažem, u neku naviku, onda sam bukvalno, znači ja postavim, videli ste na slikama, mogu da vratim, da se vidi kako mi izgleda pčelinjak. Samo trenutak. Na početku. Veliki, znači pričam za kad nije na stacionaru, a i kad nije na stacionaru i kad sam seleći, nažalost, pravim ja jednu veliku grešku, što pravimo svi mi zapravo, ta greška je što u principu sve preko 30-40 košnica na jednom mestu je strof. Znači prosto nije meda. Kao što sad znamo po nekim najnovim istraživanjima da suncokretova paša daje po hektaru 40 kg meda. Da ćete vi po tom hektaru da stavite 100 košnica, da će stavite jednu košnicu. Količina meda koju ćete dobiti od tog suncokreta je ta. A sad je na vama da odredite koliko ćete šta staviti. Tako da ovde definitivno, kao što na ovoj slici vidite, ali meni je ovo stacionar, znači bukvalno tu nisu na paši. Ko ću vam reći, ja počnem da skupljam pčelinji otrov sa leve na desno. A da pregledam košnice sa desne na leve. Znači prosto ja tu postavim skupljače na ovim košnicama, da odavde sa druge strane krenem u pregled. Da li je to pregled, da li je to proširivanje legla, da li je to, nisam postavio nove slike, zapravo druge slike drugog pčelinjaka gde proizvodimo matice za sobstvene potrebe i uzimamo matičnu leč i ostalo, da li radimo na matičnom leču, odnosno na proizvodnji matica, je sasvim drugo. Znači, bitno je samo da mi, to što uradimo, postavimo skupljače, to nam treba par minuta, postavimo dok se to skuplja 45 minuta, mi radimo druge stvari. Znači, ja nikad nisam otišao na pčelinjak samo da radim. Znači, to je bukvalno nus proizvod koji smo mi dobili od tog trenutka kad sam ja već morao da budem na pčelinjak. Jer, svi sami znam, ja sam 2014. godine, ta godina nije bila, nažalost, je bila katastrofalna, ko se seća nje, je mnogo lošo medije bagrem. Ja sam tad 30 i nešto društvo mi se izrojalo. Upravo zbog skupljača pčelinjeg otrova, jer sam radio mehanički. Do te godine
zapravo do 2012. Ja sam sveo rojenje svog pčelinjaka na bukvalno na statističku grešku. Znači, jedna ili dve košice na 100 košice je stvarno nebitno da li se desi. Znači, toliko sam bio sigurno u sebi, u svoje znanje. Te 2014. godine, znači, radi se mehanički. Sad par ubacim satnu osnovu za 5 dana, ubacim još jednu satnu osnovu za 10, ubacim po dve. Znači, radi se mehanički. Nisam imao potrebu da vadim ramove sa leglom ili da pregledam toliko. Znači, prosto je to tako. Međutim, prilikom sakupljanja, ono što sam i rekao, maticu stimulišete, ona polaže više jaja. Ja nisam utvrdio društvo, ja sam vidio društvo Kipe. I mnogo je lepo kad odete negde na neku pašu, pa vam neki iskusni pčelar, pčelar je 40-50 godina i kaže ja ovakva društva nikad idu nisam. Ti rasteš u sebi, misliš, evo kako sam pčelar postao, svaka meni čast, a u stvari nije do mene, niti do mog rada, nego je zapravo do skupljenja pčelinjeg otrova. To je ono što sam spomenuo i da je naučno dokazano. I onda, kad gledate na pčelinjaku da vam se rodi 30 i nešto društva, nije vam dobro, nisi u trenutku, ne znaš u čemu je problem, a znaš da sve radiš kao što si radi godinama, da ne kažeš decenijima unazad. Tako da sam platio i tu školu kod sebe. Imamo još pitanje Igora Arsenovića, da li možda znaš kako je regulisana apiterapija u drugim zemljama? Recimo u Sloveniji. Ja znam da Turska ima to regulisano i da oni imaju ne znam koliko, par desetina sertifikovanih apiterapeuta za Slovence. Ako znaš, ako ne, imamo 27. januara predavanje Boštjana Noča, predsjednika Slovenačkog pčelarskog saveza. On će isto ovako imati jedno predavanje, pa ćemo pitati njega, ali pretpostavljam da ti već nešto od toga znaš. Ja, koliko je meni poznato, njih je isti slučaj. Znači, naše APBO i moja supruga završila pre 4 godine kurs apiterapije, je bio akreditovan od strane države. Znači, bio je odobren od strane države, čak i ona kao lekar dobila i neke bodove koje je sakupio slušanjem svakog predavanja. Međutim, od prošle godine nije. U Sloveniji mislim da čak nije. Isto kao i kod nas. Da je slično, da je prosto ista situacija. Recimo, u Rusiji imate klinike koje se bave samo time, pa čak i u Rumuniji, sam Štangicao, znači on ima svoju kliniku. Znači, prosto ne znam zašto je to tako kod nas, nije mi jasno, prosto mnogo nelogičnosti i mnogo mi je pre svega žao što je to tako. Što mi kao da ne želimo da idemo napred, nego uvijek se vraćamo par korak unazad. Zašto? Ne znam. Trebalo bi se vratiti postepeno toj tradicionalnoj medicini, ajde tako da je... Naravno da bi trebalo. Zato što je ona starija i pre nove ere su se lečili tom tradicionalnom medicinom, pa su ljudi živeli. A mi sad izmišljamo rupu na saksi. Baš tako. Evo šta reći sad? Evo sad na ovoj zadnjoj epidemiji u Rusiji koja je bila pre, ajde kažem, par meseci, najnovije istraživanje. Dokazano istraživanje protiv korone, i sad smo se jasno se uhvatili za koronu, spomenuo sam je evo peti put sigurno večeras, ali ona je rak rana u ovom vremenu, ali bukvalno najnovije istraživanje kod korone kaže upravo propolis. I propolis do 5 mililitra dnevno po osobi, znači pričamo o odraslim osobama, a to je preko 100 kapi dnevno. I bukvalno se leči. A to je ono što mi nećemo. Mi ne želimo da radimo nikakve istraživanja. Mi nećemo da napredujemo. Mi prosto ne znam. Razočaran sam zapravo. Jasno. Robert Srećković ti se zahvaljuje na odgovorima i može li da pojasniš zašto se ploča sa otrovom postavlja samo jednom u 3-4 dana na jednu košticu? Ćemo od prepostavke. Da matica u tom nekom periodu od aprila meseca, od druge polovine aprila do polovine augusta, zaleže 1000 jaja dnevno. Vi ćete u knjigama pročitati, ja sam se mnogo više puta uverio da su knjige Resavska škola prepisivačka, da bukvalno niko nije radio ili retko ko je radio neke istraživanje. U knjigama ćete pročitati da matice zaleže i 3 do 4000 jaja dnevno. U tim nekim letnjim mesecima. Profesor Kulinčević kaže 1500, a on je eminentan stručnjak i na ovom i na svetskom nivou. Evo ja ću reći 1000. Neka bude 1000 da zaleže dnevno. Znači,
za 3 dana imaćemo 3000 novih jaja. Ako znamo da je za 1 gram pčelinjeg otrova potrebno 10.000 pčelinjeg uvoda, dolazimo do pretpostavke da za 0,3 grama, za koje sam mi rekao da je jedno od najvećih cifara koje možete dobiti po jednom skupljenju, po jednoj košnici je 3000 pčela, ali tako se slažemo u matematici. I onda prosto, zato ja i ne kažem treći, nego četvrti dan stavite. Može i treći, ali svaki četvrti dan možete staviti na istu košnicu. Upravo iz tog razloga, da bismo zavrtili krug, da bi regeneracija pčela krenula da funkcioniše, da radi. Zbog toga i kažem da je to taj neki period kad treba stavljati. S tim što prvih 21 dan dok ne krene taj ciklus, prilikom prvog skupljenja imat ćete najveće količinu otrova, pa će kasnije da vam pada za nijansu, jer će biti oscilacije vrlo male, da bi od 21. dana krenulo to nekim uzlaznim tokom i nekim standardnim i da možete da držite ono što kako treba. Jasno. Znam da si u jednom trenutku kad si pričao o količinama i kako poneko društvo daje više, neko manje i tako dalje, da si primetio ona društva koja su bez matice. Da, to sam imao ja slučaj, mislim, nisam još imao. Pa dobro, ali znam kod proizvodnje matične mleči da ima nekih društava koje intenzivno daju matičnu mleč, neka malo slabije. Da li kod društava koje su, da kažemo, korektna, ispravna u smislu i snage, prisutstva matice i ujednačene strukture, starosne strukture pčela, da li si primetio da ima društava koje daju više pčelinjeg otrova u odnosu na manje? Zašto te ovo pitam? Stalno se priča o selekciji matica, ne o genetskom inženjeringu da se razumemo, nego o selekciji, pa se onda radi selekcija na prinos meda, na ovo, na ono. Logično, kad se radi selekcija, ako želiš nešto više na jednu stranu, gubiš na drugoj strani. Da li si u tom nekom smeru nešto istraživao? Jesam i primetio sam. Upravo sam došao do tog istog zaključka, pošto je kod propolisa, matičnog mleča i ostalih drugih nekih stvari, primetio sam da postoje društva koje su po brojčanosti iste snage, ali neko daje više pčelinjeg otrova, neko manje. Nisam se trudio, nisam išao toliko daleko da radim selekciju, da probam da od te matice uzem genetiku koja daje više pčelinjeg otrova, pa da probam od nje da pravim neku liniju, da vidim da će to tako biti. Stvarno to nisam radio, ali eto, dobar savjet da možda se posjetim baš tome, da probam da obratim pažnju čak i na to. A primetio da jesam, znači društva bukvalno identična po snazi, po jačini, po starostnoj strukturi, sve maltene isto, jedno da lupom 0,3 grama otrova, drugo da 0,1 gram. Znači, to nije mala razlika. Biće mi drago da sam inicirao jedno novo istraživanje kod tebe. Jesi, samo ne znam kad će biti otvoreno, jer ne znam kad će biti Prošle nedelje sam bio na Institutu za veterinu u Novom Sadu. Oni su organizovali jedan celodnevni seminar. Bilo nas je onako priličan broj pčelara i dosta interesantnih izlaganja je bilo tih doktora sa tog Instituta za veterinu. Pitanje koje sam postavio, pošto se pričalo o životu pčela u urbanoj sredini, pa između ostalog sam se i ja pohvalio, odnosno pohvalio naše udruženje, šta mi radimo i tako dalje. I došli smo do konstatacije da je med čist, da utiče ta zagađena sredina u gradu na skraćenje života kod pčela. I onda sam ja predložio, pošto nisu rađena ta istraživanja, da se naprave tri uzorka identičnih pčelinjih društava u gradskoj sredini, jedna u ruralnoj sredini, ali u Vojvodini, tamo gde se koristi intenzivna poljoprivreda, znači da se koriste hemikalije i to, i jedna slična ili ista grupa pčelinjih društava u nekoj sredini koja zadovoljava kriterijume kod organskog pčelarenja. Da bi se onda merilo koliko ta, uslovno rečeno, nezdrava urbana sredina, zagađena, utiče na skraćivanje života. I ne mogu sad setim, nisam planirao ovo da kažem,
ne mogu da se setim te doktorke tamo u institutu. Ona je rekla da će pokušati, ako moguće, sredstva za za to istraživanje i da urade jedno takvo istraživanje. To bi bili jako interesantni rezultati, mislim. Ja znam da bi se tu mnoge, nauka i mnoge knjige i mnogi pisci bi pali u zabrao kad bi se to budu radilo, ja bi se bude takvo istraživanje uradilo. Ali ja neću da zaboravim, upravo profesor Stanimirović, kad je sa Slagaću opet, da li je bila 2014. ili neka godina ranije koja je bila katastrofalna što se tiče Bagremove paše. I niko tad u principu nije imao, koliko vraćam film, mislim da je 2014. A možda bude neka ranije, niko nije imao prinose veće od recimo 3 do 4 kg meda po košnici, pričam za Bagremove. Tako je bila vremenska prilika. Da bi Stanimirović sa košnicama koje je na veterinarskom fakultetu u centru grada, maltene u Beogradu, imao preko 10-15 kg meda. Upravo zbog toga što je što smo mi prenatrpali, znači košnice na određene terene, a sam taj gradski deo nam je ostao neiskorišćen. Nema košnica. Zato mi je mnogo drago i za vaše košnice koje imate na krovu uz grada. Sve ja pratim, ali ne stižem baš sve da komentarišem, nažalost. Jer da iznesem podatak za ostale, prinos meda, recimo na francuskoj ambasadi ili na zgradi Siriusa je 40 kg po košnici. Pčele nisu nigde seljene, samo stoje tu gde stoje i nije im sipan ni gram sirupa. Šta nam to govori, Stanko? Meni je mnogo drago. Ja sam i u Sarajevu i na svakim tim skupovima govorim da mi, kada odemo negde na pašu, treba da na jednoj lokaciji postavimo šator gde ćemo piti kafu, doručkovati, piti rakiju, pivo ili već šta, a da se raširimo po ataru. Mi se svi nabijemo na jedno mesto i stalno kažu, odnosno to je i činjenica, da pčela daleko veći doprinos ima za okruženje nego što je benefit samom pčelaru u uzimanju pčelinjih proizvoda. Znači, mi sa ovakvim rasporedom pčelinjih društava na našem području u Srbiji iskoristimo možda 2-3% pčelinje paše. Do 5. Kada bi drugačije uradili, ali pazi, svako će reći, lako je u Australiji ili u Nemačkoj, oni tamo šleperom mogu asfaltnim putem da dođu do njive. To sam čuo od ljudi koji tamo rade. Mi nemamo takve uslove. Ali tu bi se mogle onda obezbediti subvencije da se stimuliše pčelar i da mu se omoguće resursi da do nekih udaljenih područja dođe. U Danskoj čovek ima preko 1000 košnica, 10 košnica na jednom mestu stoji. I on ima veće prinose nego mi u Srbiji. A pretpostavljam da će i laik doći do zaključka da su klimatski uslovi i biološki u Srbiji daleko povoljniji nego u Danskoj. Naravno. Pa jedan stari pčelar kaže, dok sam imao 30 košnica, ja sam imao, znači pčelar koji pčelari mnogo, mnogo godina, je imao recimo prinose po 100 kg meda po košnici. Ukupno, imao 30 košnica sam u svom kraju. Onda je povećeno 100 košnica, znači kao i svi mi što hoćemo... Samo veći trošak. Da, on je imao 3 tone meda, sa 100 košnica je imao isto 3 tone meda. Znači ništa nije dobio neki veću količinu meda, što ti kažeš imao je samo veći trošak, upravo zbog svega toga. Mi imamo najveće subvencije za kupovinu opreme, znači novih i novih košnica, ali dobro, ako ovako nastavimo, dočekat ćemo jutro. Hoćemo sigurno, možda i novu godinu. Ja izvinjam se ako sam malo se više ja raspričao. Ne čuš, što si rekao? Jer misliš da ste vi ranije završili ovo što ste došli. Ako ima još neko pitanje, ja bih voleo da čujemo. Ako ne, ja bih polako završavao ovo naše druženje. Da se zahvalim prvo tebi, Gorane, na izuzetno interesantnom izlaganju.
Evo, zahvaljuju ti se i drugi, Igor Arsenović se zahvaljuje. Na... Evo i Miroslav. Miroslave, hvala lepo. Hvala svima i meni je drago da sam učestvovao, da smo uspeli pre svega da se povežemo jer pokušavali smo dobrih 45 minuta pre početka da sve bude kako treba. Pozvaću te na jedno druženje. Baziram, izvini, znači ovako nikad čelinjak gotovo ne napaše kao što je sad u ovoj slici. Znači maksimalno, evo ovo je neki ovo što sad ja crtam više, da, to je vidim. Maksimum što sme da bude na jednoj lokaciji, pa onda ajde pravimo 2 km pauzu, pa šta ima. Da, jasno, potpuno razumem. Tima ćemo mnogo veći prinos u meni. Ja ti se zahvaljujem stvarno na ovom izuzetno interesantnom i otvorenom izlaganju. Pozvaću te da nam se pridružiš na jednom kongresu na kome ćemo učestvovati, a tema će biti apiterapija i tako. Pozvaću i druge ljude koji se bave apiterapijom iz okruženja, čisto da napravimo to, da vidimo gde je ko dokle došao i pozivam sve ostale da nas prate svakog četvrtka od 19 časova. Nažalost, u januaru će biti malo, naredni četvrtak će biti slično predavanje kao što si Gorane sada imao ti, s tim da će akcenat biti na propolis. U januaru ćemo imati jedan, ajde da kažem, prazan hod, zato što svaki četvrtak pada Božić, Srpska Nova godina, pa Sveti Jovan. Tako, mi smo se dogovorili da koristimo taj četvrtak, jer svojevremeno smo u Beograđanki koristili četvrtak za radionice i nismo hteli da menjamo termin ovakvog sada predavanja u ovom formatu, pa će tek 27. januara biti, već sam rekao, Boštjan Noć, sa njim sam dogovorio jedno predavanje i onda ćemo normalno u februaru nastaviti dalje. Eto. Svima želim laku noć. Tebi, Gorane, puno hvala na ovome. Nadam se da ćemo se uskoro videti. Ako ne dođeš ti do Beograda, doći ćemo mi do tebe. Pa to ćete na proleće, a sad vidjet ćemo se sigurno na sajmu. Vidjet ćemo se na sajmu, da, ako ne radi. Pa je ono prvo što ćemo sigurno svi da se sretni. Hvala lepo još jednom tebi, hvala lepo prisutnima. Predavanje je bilo više nego interesantno. Hvala, najlepše, još jedan put i laku noć. Laku noć, prijatno, sve najbolje. Dobroveče, Stanko, Miroslav. Da. Da li imate jedno? Izvolite. Ja bih vas samo zavolio. Jako vas slabo čujem. Ako je ikako moguće, vole se malo aktivniji. Jel možemo da se čujemo telefonom, da zatvorimo ovaj... Sada.